Dragi prijatelji, evo nas ponovo u čudnim pričama. Mi nikada nećemo shvatiti ko je bio Matej ako ne znamo ko su bili momci sa kojima je on došao. Hvala vam lijepo. Skužio se. Hvala. I račun. Matej je te večeri u Beograd stigao sa grupom od 6 momaka. Večeras ćemo pokušati da napravimo jednu malu analizu ovih momaka, ko su oni, iz koje se priče znaju sa Matejem. Iz ove grupe momaka Matej se najviše družio sa dvojicom braće, koji se zovu Miro i Vinko. Miro je sa Matejem išao u školu i bio je njegov, znači, drug od najranijeg detinjstva, a Vinko je Mirov mlađi brat. O Vinku znamo da je studirao na Prirodno-matematičkom fakultetu u Zagrebu i važi za dobrog momka, koji je voleo da putuje, rekreativno se samo bavio sportom, ništa ne profesionalno, jer ga je više interesovala nauka i informatika. On na onoj slici iz kombija sedi na mestu suvozača. Miro, s druge strane, profesionalno je igrao mali fudbal u istom klubu sa Matejem. Čak se priča da je Mirov otac bio i sponzor tog fudbalskog kluba. Momak koji igra fudbal, čiji je otac, znači, ključan u toj priči o fudbalu, apsolutno odgovara opisu nekog koji je šef parade, organizator i najozbiljniji momak u celoj toj priči. U to sam apsolutno ubeđen. Kod njega su, znači, bile i rezervacije i telefoni onih koji trebaju biti pozvani zbog nečega. On je apsolutno vodio o svemu računa i morao je da zna sve o svakom iz tog tima, jer se apsolutno i ponašao kao kapiten. Sada ćemo da pokušamo da analiziramo i ko su bila sledeća četvorica koji su se malo manje družili sa Matejem. Mladić koji sedi u poslednjem redu skroz desno je završio fakultet građevinarstva i njegov otac ima građevinsku firmu. On je sa Matejem išao u gimnaziju Vladimir Nazor i njegovo ime nemamo. Momak koji sedi pored njega završio je srednju saobraćajnu školu i bavi se rukometom. I on radi na Splitskoj železnici. Njegovo ime takođe nije poznato javnosti. Peti momak od ove šestorice momaka je vozio kombi. Pretpostavljam da je Miro kao organizator odabrao za vozača momka koji je važio za najboljeg vozača iz ekipe. Taj mladić je pohađao Splitsku matematičku gimnaziju. I pretpostavljam da je taj mladić imao sposobnost velike koncentracije, pa samim tim i koncentraciju za vožnju. Ipak je to dugačak put. Takođe, i njegovo ime nije poznato javnosti. Jedino što znam, to je da se jedan od ove četvorice zove Božidar i da ga zovu Božo, a sada dolazimo na šestog mladića. O njemu apsolutno ne znamo ništa. I to je ono što je u ovoj priči jako, jako čudno. Šesti momak je očigledno neki anonimus. Krenuo je on iz Splita, znači namenski, ali mediji o njemu ćute. Nisu dali o njemu ni jednu informaciju. Možda ni sam Miro ne zna o kome je reč. Mada ne verujem. S obzirom na njegove sportske sposobnosti
i organizaciju tima, mislim da je on tačno znao i ko treba da bude rezervni igrač, ko treba da bude centarfor, a ko treba da skuplja lopte. On je napravio pravi tim za ovu ekskurziju. Možda neko misli da je apsolutno nebitno kako se zovu ovi momci, ali ja ne mislim tako. Na kraju krajeva ne vidim zašto bi se skrivao njihov identitet. Jer i ja bih na kraju krajeva voleo da znam kako se zovu i ko je sve bio toga dana u društvu nestalog mladića koga tražimo. A sada ću vam pročitati jednu prepisku koja je izašla u hrvatskim medijima. Ja verujem da vi o tome već sve znate, međutim bitno je da se vratimo na tu prepisku da bismo određene stvari izanalizirali. Dopisivali su se znači Božidar, Božo i izvesna Sanja iz Splita. Njihova prepiska porukama otprilike glasi ovako. Božo se obraća Sanji. Ne znam šta je bilo Mateju. Da li su halucinogene droge ili nešto slično? Mi ništa nismo uzimali i ne znam šta mu se dogodilo. Sanja. Ne verujem da je on uzeo nešto sam, osim ako mu u tom džiru po klubu nije neko ponudio. Nije Matej žensko, pa da mu neko može staviti drogu u piće. Božo, stvarno ne razumem. Božo ovde lepo kaže, ne znam da li su u pitanju narkotici koji mogu izazvati halucinacije ili nešto slično, ne znam. I sada se postavlja pitanje, zašto on dovodi u sumnju da li je u pitanju neki narkotik ili ne, ako on dobro zna da njegov prijatelj Matej to uopšte ne koristi. Onda Sanja kaže, ne verujem da bi on nešto sam uzeo. Ako u toj šetnji po klubu mu neko nešto nije ponudio, zašto bi njemu neko nudio drogu? Ako je on sam ne traži. Ne može neko ko je diler da priđe nepoznatom mladiću i da mu ponudi određenu supstancu. Jer nikada nije siguran ko je ta osoba kojoj je on prišao, da možda nije slučajno pripadnik službe. Tu se tačno zna ko kome šta nudi i od koga se šta traži. Niko u gradu ne prilazi nepoznatom mladiću i ne nudi mu ko na pijaci, druže, imam ovo, ono ili tome slično. Nego taj kome treba po preporuci prilazi određenom dileru za određenu stvar. Posle 5-6 dana ovo dvoje mladih ljudi se ponovo dopisuju. I opet Božo kaže, može biti i to što ti govoriš, ali opet došao bi do mira, rekao, idem riješiti. Ne bi mu rekao, idem napraviti krug po klubu. Ne znam stvarno šta reći. Onda Sanja odgovara na to. Da, ali usput upa u priču u tom džiru sa čovikom, možda nije planira to. Ili ta Maja koristi i ta čuda da mu je ona nekog riješila. Ovde se opet spominje neka Maja, znači izvesna Sanja spominje neku Maju i kaže, možda mu je ona tog čovika riješila. U smislu da je po preporuci Maje rešena ta priča oko nabavke određene supstance. Međutim, Božo kaže, Maja ne koristi. I ja se pitam, odakle to Božo zna? Koristi Matej, Maja ne koristi. Znači da on tačno zna ko u društvu šta koristi. I to nije ništa čudno, na kraju krajeva. I onda Sanja kaže, a je li Mateju bilo krivo što ste vi sa zadranima uzeli, a on nije? Božo odgovara, Matej to ni ne zna. Mi smo uzeli nakon što je on otišao. Ovde Sanja sa sigurnošću kao da zna
prilikom postavljanja ovog pitanja. Znači, ona jasno pita, da li je Mateju krivo što ste vi uzeli, a on nije? I Božo odgovara precizno i jasno. Mi smo to uzeli posle njegovog odlaska. A što bi onda Mateju bilo krivo ako on ne uzima? To treba da se mi zapitamo. Doduše, ovde se ne spominje šta je navodno uzimano, ali ja ne verujem da se radi o vitaminu C. I verujem da izvesna Sanja veoma dobro poznaje Mateja, kao i celu ekipu. Ova devojka tačno zna ko je šta te večeri mogao da uzima i šta je moglo da se desi. Ko se kako ponaša kada izađe u grad i u provod, koje su mu, znači, osobine ako malo više popije i tome slično, da li šeta po klubu i ko kome šta rešava oko potrebe za eventualnom nabavkom. Ova devojka, iako nije bila prisutna, zna tačno kako ovaj tim igra. I ona je postavljala vrlo precizna pitanja. I ja bih zamolio izvesnu Sanju da mi se javi putem maila i da mi otprilike kaže šta se desilo, jer me jako, jako zanima njeno mišljenje. Jer ova devojka je jako pametna. U vezi ove prepiske, čuli ste moje mišljenje, a mene zanima šta vi mislite o ovome. Zato, sa nestrpljenjem, očekujem vaše komentare i do dolaska istih ja vas pozdravljam. Vidimo se u sledećoj čudnoj priči.